inspekcija iz Kupinova. Miki išao od kreveta do kreveta u spavaćoj sobi i mirisao obuću, ja nisam gadljiv, ali ovde baš nešto smrdi, a tek je dva dana prošlo, završila se prva žurka nove sezone reality show, a zadruga. Neki od zadrugara su polegali u svoje krevete, neki i dalje šetaju. Miki Đuričić je svratio do spavaće sobe i na zahtev cimera probao da otkrije šta smrdi u sobi. Ovde nešto smrdi, vidi, odavde miriše i onda smrdi, aj ti reci gde osetiš, rekao je Damiro. Ja imam devijaciju, ali jesu nečije nožurde ovde, daj da pomirišem, ja nisam gadljiv, kunem vam se ovde se oseti, rekao je Đuričić. Baš bazdi ovde, izjavio je Damiro. Nisu moje, sad sam se kupao, ubacio se Dino. Nisu, ali možda su ove cica mace, ali nisu ni one, naveo je Miki. Aj Miki ovu ovde, zamolila je Dalila. Nisu ni te, ali mislim da smrdi u ovim kesama, tu smrdi, aj pomiriši Dalila, rekao je Miki. Nešto stvarno smrdi, dodala je Dalila. Jako mi je žao što neću deliti ovaj vonj sa vama, prijetno laku noć i doviđenja, govorio je Đuričić. Da sam onaj stari prosti vulgarni Miki, možda bi rekao da nekome smrdi pijasteriska, ali pošto nisam onda ništa, našalio se Đuričić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.